Jedan, mogu slobodno da kažem, za mene i tekako značajan intervju sa gospođom Nađom Rodić, koja je glumica i spisateljica. Nađa, dobro vam jutro. Hvala vam pre svega što ste izdvojili svoje vreme i došli ovde kod nas. I ja zaista moram da kažem da je ovo za mene zaista velika čast i zadovoljstvo, jer ja sam imala prilike vas da upoznam u svom najranijem detinjstvu i da odrastem uz vas i da u školi glume vaše ćerke provedem zaista najlepše godine svog života. Tako da mnogo mi je drago da se nakon skoro decenije srećemo ovim lepim povodom. I meni je jako drago u ovom divnom studiju, oduševljena sam stvarno. Drago mi je da vam se sviđa i da se lepo osjeća. Jako, jako lepo i dobro jutro i vama i drago mi je što smo se upoznali. Sad ponovo znali smo se, sad smo se posle dužeg vremena. Apsolutno, na obostrano zadovoljstvo. Vaša biografija je zaista velika i tekako značajna, ali ja bih da naše današnje druženje krenemo od prve nagrade koju ste dobili za najbolju pozorišnu glumicu Jugoslavije tamo negde krajem 70. godina. Jeste, to je bila nagrada za 4 uloge u predstavi Ko bi se jedio na muške Koste Tripkovića. I baš sam ponosna na tu nagradu, jer jako je bilo teško igrati 4 uloge u jednoj predstavi. To je bilo non stop presvačenje, frka, judnjava, znate već kako je to u pozorištu. Ali to je, ajde da kažemo, i lepota pozorišta. Da, pa kako nije, pa to je najveća lepota. Mislim da su svi ljudi od Boga privilegovani koji se bave i glumom i ostalim delatnostima po pozorištima. Vi ste pre svega i pozorišna glumica, ali imali ste i filmska i serijska ostvarenja. Koja je razlika između, ajde da kažemo, Dasaka koje život znače i kamere i filma? Gde se vi kao glumica i kao umetnica osjećate lepše? Pa da vam kažem, ima razlike. Ima razlike, a mi ovi glumci smo morali da se prilagođavamo. Reditelji su nekako malo izazirali od pozorišnje glumaca. Zašto? Pa ne znam, mi smo nekako žučni, temperamentni u pozorištu. Ovde se mora biti ipak malo smirenije, ali je isto jako lepo. To su potpuno dve različite glume. Tako da, ali... A gde se vi lepše osjećate? Šta je vama prijatnije okruženje? Pa šta da vam kažem, pozorište, moja velika ljubav, ali i to sam zaboravila na filmu da radim, na televiziji radila sam u Seljacima Dragoslava Lazića, 100 epizoda. Pomenut ćemo upravo seriju Seljaci, to je ostvarenje od pre nekih 10-15 godina, tako u režiji gospodina Dragoslava Lazića. Vi ste tu imali zaista značajnu ulogu i imate fantastične anegdote, moramo da pomenemo čuvenog Batu Živojinovića. Ja ću ovom prilikom zamoliti moje kolege u režiji da puste inserte koje smo pripremili sa seta i sa snimanja. Ajde malo da se vratimo u te lepe godine, da pomenemo i Batu Živojinovića i da pomenemo zaista neke fantastične situacije koje ste vi preživali sa njim. Jeste, znate šta, to je bio dug radan, 2 godine smo mi radili, pa smo se naravno glumci, smo se zbližili svi, a Bata je bio poseban. Bata je uvek sa njegovim šalama, dosetkama, on je uvek bio raspoložen i uvek je bio veseo i uvek se zezao sa svima. E sad mogu da vam ispričam jednu anegdotu, stari jedan događaj koji se desio jednog dana na setu, i sad tu je bila vođa tehnike, ali jedna devojka prelepa, da ne kaže briba, stvarno onako, sva od glave do pete, i utegnuto farmericama. Bata je sedeo, a onda je stalo tu oko njega, vrt samo, vrt samo, i Bata stalno gleda, i sad su mi očekivali šta će da se desi. I jednog momenta nije mogo da izdrži, on je malo štipnuo. Znate gde? Dobro, dobro, dobro. I ona je onako nenađeno rekao, juščika, Bato, sram je bilo, jer znate vi koliko imate godina? A on kaže, ja znam, ali on ne zna.
Ja. Jedna od duhovitosti i to su, ajde da kažemo, zaista neke situacije po kojima i vi pamtite gospodina Batu Živojinovića, a i mi ga svi pamtimo zaista po njegovoj veličini. Pa mi smo se družili celog života, moj muž od 5 godina, onako su mali bili. Pa i upravo vaš suprug je takođe kolega režiser, odnosno reditelj, i njegovo poznanstvo sa Batom Živojinovićem datira od njegovog najranijeg detinjstva. Tako je, pa da bi odrasli su zajedno, dolazio kod moje svekrve Jovanke, pa se, tu su se igrali, hranili i onda su odrastali. Pa su zajedno otišli u srednju glumačku školu, pa su onda zajedno otišli na akademiju. Moj muž, on je samo isključivo voleo pozorišnu režiju, a Bata je otišao u glumce. Znači, i ja i Lula smo nastavili da se družimo, oženio se prvo Bata, pa se oženio Strahinja, pa Bata dobio Miljka, pa mi dobili Aleka, pa su onda dobili drugu čerku, pa smo i mi dobili Sandru. I eto, tako smo, stalno smo se, kad god smo mogli, imali vremena. Divno. Družili. E sad, ne možemo nađe da ne pomenemo pozorište Čuperak. Da. I ne možemo da ne pomenemo čuvenog Miku Antića koji je kumovao upravo jeste, tom pozorištu. Pa Mika je bio poznati bojem, a i moje Strahinje je bio poznati bojem, mislim, dva najveća bojema. Koji su, oni su se družili stalno, Mika i Bata, i onda kad smo mi krenuli da pravimo naše pozorište, i prva predstava se zvala Plavi čuperak, i on je došao da vidi, tato, plavi čuperak, ima da se zovete Čuperak. I zaista Čuperak je postojao sigurno dve decenije, je li tako? Da. Ako ispravite me ako grešim. Mi smo bili jako uspešni, bio je Manda, Kockica i mi. Ja, dajte neku anegdotu sa Mandom, to je zaista, zaista ga svi pamtimo po svemu najlepše. Mandu. A Mandu, apsolutno. Pa Mandu, Manda je bio stvarno potpuno specifičan, topao čovjek, topao, i to se primećivalo u odnosu sa decom. Pa svi smo morali prevashodno da volimo decu i da budemo i nežni i topli i sa ljubavlju da im igramo predstave. I posebno strpljenje i sve ono što zahtevaju naši najbliži sugrađani. Vi ste, Nađa, 30 godina proveli u pozorištu Duško Radović i ja kao dete pamtim vaše predstave. Koliko su deca zahtevna publika i da li su možda zahtevni u odnosu na nas? Znate već da ja da se ne ponavljam, ali jako su zahtevni. Ništa ne sve bude dosadno. Koreografija, igranje, pevanje, gegovi, sve ono što deci drži pažnju. Tako je. Je li imate neke specifične i zanimljive situacije od tih, apsolutno sigurna sam da imate, ali šta biste izdvojili od tih 30 godina? Po čemu vi pamtite pozorište Duško Radović? Kažem, po putovanjima. Mi smo proputavili celu Jugoslaviju uzduž i popreko i išli smo u najzabitija mesta. I šta se desilo? Da smo morali da stignemo u neko malo selo. E, sad trebalo je preći jedan most koji je bio na onim gredama i konopcima. A naša Lada, ja mislim da imala pola tone, pošto smo mi sve uživo pevali, igrali, svirali, znači ta ozvučenja. I sve to stalo u Ladu. E, sad Lada teška, treba preći preko tog mosta. Onda smo mi svi izašli, a Alek je vozio, a mi samo, jo Bože, pomozi. Samo da stignemo. Pomozi da stignemo. Jel možemo da napravimo paralelu, Nađa, pozorište nekada, pozorište sada? Pa šta da vam kažem, živa je istina da je bilo mnogo veselije sve. Mi smo bili veseliji. Bilo je sigurnosti više. Za kulturu se davalo. Znači, mi smo presrećni. Bili svaki dan, smo igrali dve predstave ujutru rano. Nije to baš bilo onako neopterećujuće. Ali smo posle predstava ostajali, isto pevali, svirali, družili se. Pesma je svakako bila vrlo prisutna kroz vašu karijeru. Ko?
Pesma je svakako bila vrlo prisutna kroz vašu karijeru. Ja moram da vas pitam za nagrade za najbolje odigrane predstave. Ima ih zaista mnogo, ali šta je ono što biste vi izdvojili? Pa ima, dobila sam Jakima Vujić, ima jedno 10 nagrada, sve republičkih saveznih, i dobila sam i od Kulturno-prosvetne zajednice zlatnu značku, koja meni znači, meni mnogo znači, mislim, sa neko kaže, meni znači, zato što je to za moje celokupno stvaralaštvo, za sve ono što sam uradila, nagrada. A kada sada u ovim godinama se osvrnete na svoj život i na svoju karijeru, šta je ono što biste izdvojili? Šta je ono što smatrate da je možda obeležilo vašu glumačku karijeru? Pa, obeležila je moja posebnost, tako su govorili. Zoran Hritić me je prozvao da sam ja kraljica majka. što zaista i jest. Da. To zaista i jeste. Nađe, mi smo, pored toga što smo sada razgovarali o vašoj karijeri i o vašim zaista velikim i uspesima i nagradama, mi smo pored toga ovdje zaista jednim lepim povodom, a to je vaša knjiga. Jeste. Radi se o knjizi pod nazivom Ćutim, a reči debljaju, i to je zbirka, moram da kažem, zaista fenomenalnih pesama. Ja sam imala prilike da ih pročitam. Hvala vam još jednom na ovom lepom gestu. Ono što bih željela u ovom trenutku jeste da pročitamo jednu vašu pesmu i nakon toga ćemo malo i da komentarišemo. Dobro. Meni je jako drago što ste vi pročitali. Ja sam čak i izdvojila jednu koja bi se... Baš mi je drago. A pesma se zove? Pesma se zove Gde si? Evo, ja ću vam sugerisati, strana 88. Jeste, evo, našla sam. Gde si? Presečena sećanja nadolaze, u mislima zabeležena. Motaju se otkinuta. Podsjećaju na radost bezbrižnog sanjarenja. Zarobljena u zagrljaju te skobe. Tu gde su, ostaće. Sa nestašnim mislima. Sećam se, čeznem. Za tvojim osmehom. Za sigurnim pogledom. Žudim za sjajem oka tvog. Gde si? Znam. Znam, osjećam, tu si negde, a nema te. Nađa, a šta znači kada kažete tu si negde, a nema te? Pa mi osjećamo... Koju težinu to nas? Pa mi osjećamo one koje volimo, je li tako? Kome je posvećena i ova zbirka? Ja vidim da je ovo za vas zaista emotivan trenutak i imala sam prilike i da pročitam i u opisu, i da je zapravo ljubav ta koja je vama motiv kroz život. Pa moja najveća ljubav je moj muž. Apsolutno. Strahinja sa kojim sam provela 50 godina. I da niko nikada ne kaže neke tu primedbe, te brak ovakav, te onakav. Svakako može da bude, ali kad je ljubav, pa šta je meni Strahinja često puta priređivao kao beogradski bojev. Ali ja sam samo želela da on dođe kući, da ga ja vidim i zagrlim. Vi ste ostali, kao što ste i rekli, žena, majka, kraljica. Svaka vam čast. Šta vam je, pored ljubavi, šta vam je još inspiracija? Pa meni je maltene sve inspiracija. Ja sam što više godina... Sve više se uživa u životu. Andreja, uživa se u svemu. Apsolutno. Ja sam stvarno opuštena, deca velika, sve to kako treba. A ja sad imam vremena da primećujem i list, i cvet, i ptičicu. Kako je zapravo došlo do toga da sve svoje misli koje imate stavite na papir i da onda napravite jednu ovako fantastičnu zbirku pesa? Pa da vam kažem, ja sam prvo roman napisala, pa jednu zbirku pesa. Tako je, ovo je treće izdanje. Tako je, sad i roman treba da iduće godine ovde izađe. Pa to, kako da vam objasnim, vi ste umetnička duša, to ne može svaki čas da se piše. To mora da nadođe, nešto je...
meni pre dve godine tako nadošao što se tiče poezije, neke emocije, neke misli, svaki dan. Jel postoji okidač, Nađo, za takve stvari? Pa okidač mora da bude tuga neka. To je ono što sam htjela da vas pitam, to i vi i vaše kolege pričaju. Mora. Ona je pokretač da razmišljate, da naduđu emocije raznorazne i onda se sedne i piše se. Ja sam nekad noći ustajala, pa samo dve rečenice ili samo dve reči mi se usnu. I ja samo ustanem, jer to ode. Ustanem i zapišem. Ako se ne zapiše, odmah to se zaboravi. I gotova pesma. Onda popijem kafu i sednem i... Jer ja sam već imala u glavi o čemu ću da pišem. Ali evo, Nađa, rekli ste, okidač je tuga. Tako. Nakon toga, po nekom životnom balansu, bi trebalo da dođe sreća, jel tako? Pa tako bude to sutaje. Ali to je ta životna ravnotež. I tuga je divno osjećanje. Verujte. Nekad je mnogo lepo biti tužan. Kako? Objasnite nam, evo, to sad i mene zanima. Kako? Pa lepo biti sam sa sobom. Kad je tuga, onda ne treba niko. Znači, onda vi ste sami sa sobom, tugujete. Jel mislite da postoje ljudi koji ne umeju da budu sami sa sobom? Kako da ne? Pa retki su ljudi koji umeju. To su jake ličnosti, jake osobe. Kako raditi na tome? A ja sam lavica, ja sam jedan veliki borac i ja jako volim da se osamim, tihovanje. Imam moju vikendicu i onda odem tamo, deca odu svi odu na more, na letovanje i ja onda sedim, gledam moje jelke i uživam. Vi ste, kao što smo i rekli, 30 godina proveli u pozorištu Duško Radović, imate zaista impozantne uloge, što pozorišne, što serijske, što filmske. Kako sada, evo rekli ste mi da ste u penziji, kako sada provodite ove, ajde da kažemo, penzionerske dane? Pa da vam kažem, mnogo mi je teško bilo. Kad sam otišla u penziju, imala sam i neke predstave koje sam igrala, ali nekako nešto mi se ocepilo, nešto kao da ja više... Odjednom je prestalo nešto što je trajalo decenijama. Ja više nisam deo njih. Ja i dan danas kad uđem u pozorište Duško Radović, meni sve nešto začeperi u meni. Sećanja nadođu, gledam ambijent, gledam one stolice, gledam pozornicu. Šta mi se desilo? To je bilo jako opasno. Otišao sam posle penzije na neku predstavu. Da li verujete, Andreja, mene je tako neka sila vukla da se ja popnem na scenu. U ateljeru sam bila. Da izađem ja između njih i sad ću ja s njima nešto da... To je deo vas. Pa sam onda rekla, Nađa, čvrsto se drži, ne mrdaj. To je bio zaista neki trenutak, potpuno neočekivan. Ali evo, vi ste pokazatelj da umetnici nikada u svom životu ne idu u penziju. Ne, nikada. Nikada. Ja sam eto, ja sam znala da umem da piše, ali nisam imala vremena. Sad tu i tamo igrala sam u Urgentnom centru, u ovome, kao se zove, Bože, dosta je, nema veze, ali dosta je, dosta je. Nije važno, znači, pomalo i radim, ali ovo mi je sada osnovna, moje zanimanje, jer mi znači ovaj papir, što sve stavim na papir i sve se to izlije iz mene. Znači, uplovila sam i u neke druge vode. I zaista, svaka vam čast, ja sam uživala. Stigli smo, brzo je zaista prošlo vreme, ne mogu rečima da opišem koliko mi je zadovoljstvo što sam imala prilike da, eto, posle više od decenije se ponovo susretnem sa vama i povodom vašeg impozantnog CV-a, odnosno biografije, i evo sada zbog treće knjige. Ja vam želim da nastavite da pišete, da nastavite da se bavite i da, nadam se, eto, kroz par meseci dođete opet sa nekom novom knjigom, s nekim novim romanom i da opet pričamo o nekim lepim stvarima. Biće, imamo da pričamo, mislim. Toliko, ovo je samo jedan početak. Svaki život je priča za sebe, ali moj život je...
je nešto što, zaista vredi ispratiti i tu smo za dalje da se družimo i da ispratimo vaš rad i sada kada ste uslovno rečeno u penziji. Hvala vam veliko, nema na čemu. Drago. Također i meni. Još jednom najljepše vam hvala, poštovani gledaoci, bila je to Nađa Rodić, glumica i spisateljica.